Tradicionalna novogodišnja humanitarna akcija Mlekarske škole u Pirotu ove godine na inicijativu učeničkog parlamenta škole usmerena je ka prikupljanju sredstava za lečenje dečaka Mihajla Stamenkova iz Pirota koji boluje od Dišenove mišićne distrofije. Za njegovo lečenje potrebno je prikupiti blizu 400.000 evra. Ovo je već tradicionalno kod nas u školi, tako da nema tu mnogo dileme, samo da vidimo kome ćemo pomoći na ovaj način, bar malo, a inače deca su se baš potrudila, evo možete i da vidite, ovo su sve proizvodi iz naših radionica, mlečne proizvode Mlekarske škole svi veoma dobro znaju, ovo je nešto malo drugačije, pekarska radionica je u funkciji kod nas, tako da deca na praksi prave svašta nešto što se može videti ovde. Ovde su ukrasi od testa i imamo odličnu saradnju sa Nugatelinom, oni su socijalni partner naše škole, oni proizvode torte i kolače i naša deca idu tamo na praksu i napravili su ovom prilikom medenjake ukrašene, božićne, tako da baš lepo izgledaju i to je sada ovde u ponudi našim sugrađanima da u zamenu za dobrovoljni prilog dobiju neki poklon od nas. Organizatori akcije kažu da je odziv naših sugrađana odličan i pozivaju sve Piroćance da pokažu humanost. Nama je to veoma važno zato što koliko toliko će to njemu baš dosta da znači, ali mi smo imali taj neki predlog i to je ipak naša zajednica koje uvek moramo da budemo složni i gde smo baš udruženo to sve odradili i rešili smo da izađemo ovde u centru i pomognemo našem drugu Mihajlu, pošto ipak naše, to malo će njemu ipak baš dosta da znači. Đaci i zaposleni u ovoj školi doniraju novac za Mihajla slanjem SMS poruka na broj fondacije Budi human, a u maloprodajnim objektima Mlekarske škole u gradu i u holu same škole postavljene su kutije u koje građani mogu ostaviti dobrovoljni prilog za Mihajla.